Isplanirala sliku? Nisi. Ništa nema plana. Bez plana. Igraš se? Jeste. Samo za frkancija koja mora da bude dobra. A ako nije, teško onom što se zafrkava, a još teže onom što gleda. Nema tu. Znači, slikaš odozgo. Slikam naopačke. Ali zašto? Pa kad tako sam stvorena, što ću ja? Ne može svi da budemo na isti kalu. Zato je to unikatnost ta Božja, fantastična, što nije stvarao robote i smišljeno iste ljude, nego svaki je neponovljiv primjerak u svemiru, u vasionu, na zemlji. On je jedinstven. Nema dve Mimice ili kako ne zovu Mimi ili Marija, svejedno kako je pravo, nego samo jedna. A ta jedna, znači mora biti unikatna. Sad ćemo još koju od ovih boja da probušim, da vidimo šta će od toga da ispadne. Vidimo koja je živa, da je zatvorena. Šta je to je dobra, crvena. Ljubim te ja, mnogo te volim. Baš te volim i ne da bi te pljusnula, ali pošto te nemam previše, pažljivo ću. Baš je lijepa boja. Ti si lepotica moja i moram te pažljivo. Moram je pažljivo zato što je ona biserče, a nemam je puno. Kako sam imala velike tube, sve sam ih poždrala. Meni boje fale uvijek i nikad dosta boja nema. Tu imam neke tulipane, morat ćemo da ih stavimo da napravi nešto, taj tulipan. Neku pričicu, da vidimo Bože popismo. Šta? Baš je lijepa. Jeste, čekaj, to mora biti bombonček. Kad budeš bombonček, ali za bombon treba još puno. Šta ako treba 1.000.000 boja? Viš, ovo mi namesti. Jel možeš? Da mi je pod guzicom. Ne mogu. Ovo ne možeš? Ne mogu. Kako ne možeš? Jao. Ne mogu. Pa čekaj, ja ću. Aha, držim kameru i ona... I sad će se to izmazati. Sad će se to izmazati. Čekaj, sve izmažati. To je najgore. Neće. Sve izmažati. Onda ćemo ostaviti taj jastučić da mažeš. Sve to neka malo skinemo s prsta. Sad ćemo mi tu još 1.000.000 boja. Treba 1.000.000 boja. A ja 5.000.000 baš ne. Ovo vidimo ovamo. Da iznosim ove na sunce. Odnosim na svetlost dana pa koja preživi šta je ovo da vidi. Koja si ti bijela, ništa. To ćemo napraviti. Oj, ko kamenje. Kamenje. Ovo je krepala totalno. Što od nje? Ajde malo. Sam ja žderom ne zaboravim. Sad imamo neko interesantno zeleno. Nisu mrtve, Boga mi, ožive one tu. Još malo žive. Natjeraš ti njih da žive. Baš će biti lijepa slika.
ćemo nešto drugo. Ne zatvaram, meni je to najveći problem, to zatvaranje. Ne gubim vreme i maltretiram se i vidiš, sve su potrepali. To je plava i ona je... A to je umbra. Sad ćemo... Moraš i sa zadnje strane otvoriti. Pa morat ću. Malo sa ovim. Ajde da vidimo. Malo da izađe. Malo živa. Šta je bitno u tvom slikarstvu? Bitno je da slika bude dobra i da bude kao rapsodija. Ako znaš šta je muzika, Znam. ona mora da sadrži šudne akorde. Znači, mora jedna dobra, onako ko kad je Bach pisao ili Mozart Requiem, Bach tamo Pasiju po Mateju i to su dobre stvari, a te Handel, što njega volim najviše od svih, on mi je, a njegova Aleluja, pa sve, pa Largo njegov, pa uživam da ga slušam, satima sam u stanju i plačem kad ga slušam, a tek ona miso sola mis, što je to dobra stvar. Marija, ti si naslikala Bog zna koliko slika. Ima li nešto da se kaže, tema je bila ta, najdraža? A najdraža mi je portret. Portret. Portret, to sad ja bi se igrala, na primjer, da li sa tvoj lik, baš bi mi žao bilo što, ne, sad možem na drugom, da vidiš portret, a imam te i u crtežu ali hoću i ovako u ulju. Jednom to moraš da mi poziraš, baš da malo onako, da ne moraš da poziraš, nego samo da te malo hvatam, malo da te kradem, tako da... Ali ima dosta i mora. Mora baš nema dosta. Vrlo ga volim i kupam se rado, a vrlo ga malo slikam. Zašto? Ne znam, ali više volim uživati u njemu, a slikat ne. Vrlo malo i to, ne znam zašto ljudi to vole, ali ne previše. Ne, more najmanje, portrete najviše, pa onda ovako latice, nešto iz otrgnuto ili smokve ili nešto iz vrta, ali većinom tako jadno, već treba da umre jadno, a ja hoću da ga oživim, jer ne smeš umreti. Kao, na primjer, neka stara jabuka, pa evo sad te agavice. Sad tu treba cifranje, tu sad treba igra sa ovim bockicama, joj, to volim isto, a crne, treba dosta crne, a crna mi je krepala si, ali ću te ja malo, ajde vidimo da ćemo moći nešto, ja ne znam da ću moći baš, neću prstima, jer nije mi baš najbolja varijanta, može ovdje malo se prenese, nego najviše volim kistom, ali potrudit ću se žuto. Pošto žuto imam u izobilju, onda ću malo samo da te bockice pokušam da njih malo uhvatim. Da niste baš tako pravi, nego ste slatkić. Ali volim i ove moje kaktusiće. Njih jako volim to. Sad idemo, na primjer, od te euforije smirivanje. Sad mora malo da se ona, da se malo smiri ta agava, malo da se ona, što kaže moj muž meni, babo, smiri se, babo, vidiš da ti je 80 godina. Tako ja sad hoću ove moje agavice da malo smirim. Nebitne su i ove. To kad ima crne, može se još malo neka dodati, ali
One su meni slatke, nemojte bockice ćemo nešto napraviti da se vidi samo kao da postoje, ali ne mora pravilno, ne mora previše jer onda bi bilo dosadno. Svaki put mora nešto se izmisli, neki potez koji može da donese taj udarac ili ono pikulu u orkestru. Kad ga pikulu mali zvizne, što je dobar onda orkestar. Ja da sam dirigent, ja bez pikula ne bi pravila ni jedan koncert, ni jedan. Sad ovdje baš ne trebaš ti tako da budeš bezobrazna. Smiriti se treba, jer tamo se vide još one, još koja može biti i produžetaka. Ne mora značiti da je produžetak. Može kao neki cvetić tamo nešto se dešava. Ovdje je. Zato ovdje ostalo mi je ovdje. Bolo me ovo čudo. Bolo me je. Cova. Još. To. In the end. Bum. Potpis još. Kad bi mogla crveni da pljusnem, ali ne mogu, onda ću morati bijeli. Negde. Gdje ćemo upakirati. Nažalost, morat ćeš. Malo da vidimo. Hoću ovdje. Što nikad ne radim u sredini, ali ovog puta hoću. Eto, tu mi paše. Zato što svuda mi smeta. Marija. I sad ćemo još. Ovo nisu baš za potpis, ali 19. Ujka. Malo su debele ove. Za potpisivanje to je to. Curi nos.